Kad je umro, ja sam došao u Ljubljanu, ja sam ga stavio u sanduk. Sanduk je zavaren. Ali je priča u tome što nisam se odvajao od tog sanduka. Ni jednog trenutka, 4 dana u Skupštini, sam stajao. Teške do kuće cveća, u kući cveća. Završena sahrana, ja sam ostao. U 2 sata noću je došla dizalica, skinula krov, stavila ovu od 9 tona. Spustila, da, da. Spustila i zatvorila. Biseri, Vanja Bulić, četvrtkom u 22.